Ćao svima, drago mi je da se ponovo vidimo. Današnja emisija je posvećena demonstraciji kako izgleda preći sa reči na dela, a vezana je za ekologiju. Vidimo se odmah posle introa. Elektrobalkan je kanal koji se bavi promocijom elektromobilnosti i bioobnovljivih izvora energije. I sve te tehnologije koje učestvuju se mogu nazvati u današnje vreme avangardnim, odnosno visokotehnološkim. Međutim, poenta u svemu tome je što to menja naš život i ja mislim da ga unapređuje. Takođe, jedna od bitnih stvari koja na neki način se provlači kroz sve ove tehnologije je zapravo efekat koji želimo da postignemo, to je bolja ekologija i ja mislim da je to značajno za svakog od nas. Međutim, pored svih tih visokotehnoloških, dakle, novih otkrića, dostignuća, implementacije, mislim da treba ponekad da se vratimo i na neke osnove, na neke proste stvari koje možda možemo i sami da učinimo i da pomognemo sami sebi, svom komši, odnosno mestu i gradu u kome živimo. Danas ću pokušati da uradim upravo to. Ovde u mom kraju gde ja živim, pokušat ću da doprinesem čistoći javnih površina. Svi znamo da u našim, da kažem, naseljima to nije baš na zavidnom nivou, da vidim koliko to vremena oduzima i nadam se da će to značiti kako mojim komšijama, tako i svima vama. Dakle, šta ću uraditi? Možda možete i sami zaključiti na osnovu ovih rekvizita koje imam, to su najobičnije, jel tako, rukavice za čišćenje i kese za smeće. Ovo što vidite okolo je, dakle, jedan deo bloka u kome ja živim. Pokušat ću zapravo da svo ovo smeće koje se ovde nalazi, zapravo čak sada i nije toliko prljavo koliko zna da bude, da jednostavno pokupim, da vidim koliko će mi vremena trebati. Sad u ovom trenutku još uvek nemam predstavu koju ću tačnu površinu proći, ali ću pokušati za jedno sat ili najviše dva da prođem što više i da vidim kako će to izgledati. Na kraju emisije ćemo napraviti jedan mali test, odnosno, da kažem, ulog za neku sledeću emisiju. Mislim da će biti interesantna. Ovde pored kontejnera čak i nema baš previše smisla čistiti, jer u principu tu, nažalost, uvek ostane malo raspese kada se tovari u kamion, tako da neću baš sve ovo ovde proći, prosto iluzorno, ali sve do nekog metak dva od kontejnera ću pokušati da počistim što više. Ovde ima baš dosta opušaka, teško je pokupiti baš svaki, iskreno rečeno malo su se upleli u travu i onda kad pokupim opušak onda pokupim malo i deo trave, što naravno nije poenta da se skuplja, ali prosto ne može drugačije, a da se ne potroši previše vremena. Rekao bih da ovde ima prosto dosta starog smeća nekog, zatim uglavnom dominira plastična ambalaža i kartonska ambalaža, poneka plastična flaša, pikavci, u principu manji komadi smeća koje je verovatno i vetar naneo od mesta gde su zaista bačena, ali neka su sigurno bačena i ovde. U svakom slučaju nastavljamo dalje, ide sporije do duše nego što sam mislio da će biti, ali ne predajmo se. Evo nekih 20-ak minuta od kad smo prošli, prošli smo ovaj rubni deo uz parking mesta, napunili jedno, hajde kažem, možda trećinu ove kese, dominira, kao što sam rekao, sitno smeće, ima dosta opušaka, pošto opuške vetar u principu ne nosi, to znači da su svi u principu ovde i bačeni, verovatno vozači koji stanu na trenutak, popuše cigaretu, bace tu gde stignu, to je zaista vrlo loš primer. Nastavljamo dalje.
get this beat untagged for free at freebeats.io. Get this beat untagged for free at freebeats.io. Evo nas posle nekih sat i po vremena u ovoj akciji. Pokrio sam vam ovo područje otprilike 30 puta 30 metara. Tako ga cenim, znači otprilike 9 ara. Kao što sam već rekao, najkritičnije su rubna područja, znači uz staze ili uz parking mesta. Najviše papirića, najviše opušaka, njih je najteže skupljati. Ono što je dobro je što nema previše, odnosno skoro uopšte stakla. Znači, barem neposredna opasnost od povređivanja je, da kažem, jako mala na ovoj površini. To bi bilo što se tiče ovog ovde područja. Sad idemo da vidimo jedna skrivena ostrva gde ima najviše smeća. Sada je još i dobro kako zna da bude, ali najviše krupnog smeća se skuplja u zavetrini, znači ovde kod žbunja ili u zavetrini zgrada. To je ujedno u principu i najlakše pokupiti, em zato što se vrlo lako uzima i skuplja. Sa druge strane, najveći je na neki način i učinak uz najmanje potrošene energije. Evo, malo se treba zavući, ali u suštini nije neki problem pokupiti te stvari. Recimo, znači ovdje imamo i ovo staklo koje na sreću nije razbijeno, ali evo i razbijeno neko staklo. Tipičan primjer naše nemarnosti, znači bacimo gde stignemo, a to se onda vetrom nakupi uz naše zgrade gde neposredno živimo. Opuške, kao što sam rekao, u principu je najveći problem sa njima. Deco. Dobro, kao? A jugo? Otprilike, kako radimo mi odrasli, tako će se na nas ugledati naša deca. Dakle, videli ste papiriće od bombona. Verovatno su konzumenti deca, a tu lošu naviku su videli od nas. Dakle, pazite kakve im poruke prenosite. Dakle, ovo je ono što je u principu najopasnije. Pogledajte, u dečjem igralištu, komadić stakla je to prilično oštar. Zaista može i da povredi i da inficira ranu najverovatnije nekog deteta, tako da zaista veliki problem može biti. Ok, dolazimo negde do kraja današnje akcije. Za nekih nepuno dva sata sam napunio jednu kesu za smeće srednje veličine. Videli ste otprilike koju površinu sam zahvatio, znači nekih 9-10 ari. Mogu reći da sam se umorio više nego što sam očekivao, ali mislim da je vredelo. To bi recimo bila jedna desetina ili jedna petnestina celog ovog mog bloka. Dakle, još 15-ak nas i mogli bi da upristojimo kraj u kome živimo. Ne mogu kažem da je katastrofalno kako zna da bude, ali daleko toga da je savršeno. Pozivam sve nas ponovo još jedan put da prvo pazimo i da ne zagađujemo u maksimalnoj mogućoj meri, znači ono što je do nas, da učinimo. Počeš od najjednostavnijih stvari, tipa kada svoje smeće, kućno smeće iznosimo, da ga stavljamo u kontejnere u
dobro zavezane kese, da se tom prilikom ne rastura smeće okolo. Zatim prosto otpatke, da li pikavci, da li ambalaža, da ne sejemo oko sebe. Pušači, molim vas, dakle, nosite jednu praznu rezervnu paket cigareta i tamo gde niste u prilici da bacite opušak u kantu, bacite ga privremeno u tu kartonsku kutiju, a zatim ispraznite kad dođete do kante za smeće. A za one sa više snage, energije i entuzijazma, pozivam ih da povremeno učine isto ono što i ja. U principu, kada bi svako od nas povremeno to radio u okolini kraja gde živi, ja mislim da, i to možda ne više od jedan puta godišnje, mislim da ne bi bio nikakav problem da zaista promenimo i da unapredimo kvalitet naše okoline. Takođe, ono što je jako bitno na mlađe generacije, prenosimo novu svest življenja i toga da nešto ipak i zavisi od nas, jer smo skloni verovanju da ništa ne zavisi od nas i da mi ne možemo ništa učiniti kako bi svoje življenje učinili boljim. Dakle, ponovit ćemo ovu akciju za jedno, dva, tri meseca na istom području da vidimo koliko se smeće umeđu vremenu nakupilo. Od svih emisija koje sam do sad napravio, mislim da je ovo možda i najkorisnija. Nadam se da se slažete sa tim. Vidimo se uskoro u nekoj novoj emisiji. Do tada puno pozdrava, prijavite se na kanal, preporučite ga svojim prijateljima. Puno pozdrav, ćao!